Dobro jutro Srbijo, dobar dan svima, evo već i 11 časova, uveliko smo ušli i u dan, mi koji smo budni, svakako da već dan uveliko traje, vama koji ste se umeđu vremenu probudili i pridružili našem jutarnjem programu, želimo dobro jutro. U svakom slučaju, bavimo se krizom, kriza je svuda oko nas, kriza je uvek dostupna i vrlo moguće da će se desiti, ali ako govorimo na globalnom nivou, neke krize su već u toku, ovo je energetska prva i pre svega o kojoj govorimo gotovo svakoga dana, pratimo dešavanja pomno. Sa nama u studiju jeste profesor dr. Ivan Arnautović, ekonomista iz oblasti finansijske bezbednosti. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala vama. Ivane, da li kada kažemo dolazi majka svih krize, da li je to malo onako grublje rečeno ili je to nešto što nam zaista dolazi ili jednostavno ovim se šalje poruka našem narodu da se i mentalno stisnu pa da kriziraju dodatno sa ovakvim nastavima? Znate šta, mi smo istorijski imali, ne znam, od velike represije 30. godina prošlog veka pa do sada veliki broj krize. I ja bukvalno analizirajući te sve krize koje su se dešavale, čitajući knjige iz tih oblasti i članke iz tog vremena, bukvalno je to nešto ciklično što se ponavlja. I uvek je ta panika uvek imala neki, da kažem, pik u svom trajanju. Tako da se ja nadam da je ova kriza, ovo što kažemo, da li je to sad ono kriza svih kriza, ajde, uzet ćemo u obzir da verovatno jeste. Nema tog analitičara koji je mogao da predvidi bukvalno kretanje ovoga. Mi smo pre pola godine imali izjave i profesora Rubina koji je predvideo krizu 2008. godine, pa ne znam, Maska, vlasnika Tesle, svi su davali svoje neke prognoze koji definitivno u ovih par meseci se još nisu ni ostvarile. Tako da, dalje kriza svih kriza, vidjet ćemo. Ja se nadam da neće biti kriza svih kriza, da je situacija bajna i sjajna, govori nam samo to da nema tog analitičara i toga eksperta koji može da nam da odgovor upravo na ovo vaše pitanje. Da li postoji nekog analitičara i eksperta koji bi rekao ovo nije tolika kriza kolika je bila početkom 90. godina? Pa ja mislim da se sa tim niko ne može složiti u ovom momentu, zato što sad imamo jednu situaciju koja je potpuno prenešena na polje, ali baš globalne ekonomije. Ranije je to manje ili više zahvatalo neke regione. U ovom momentu je ta kriza dovedena da kažem, nema tačke na zemlji više koja, zato što ovu krizu, pored ekonomske krize, pored krize rata, koja je najstrašnija gde su ljudski životi u pitanju, i uvek su te krize koje su praćene nekim ratom u suštini najstrašnije. Zato je ova kriza ona po sebi negde pogotovo specifična. Tako da, kažem, analitičar, ja sam siguran da ne postoji i svako ko je dao neku prognozu, pogrešio je. Ja kažem, uvek, u svakom slučaju, ljudi kad daju neke prognoze, onaj ko je pesimističan, taj pogodi. Tu nema greške. Pa onda onaj koji je pogodio, kažem, tako da možemo pričati o nekim stvarima, ali neke dugoročne prognoze, evo, već uveliko bilo najava i pre par meseci da će inflacija doći u neku fazu pika i da će doći, ne znam, već od sledeće godine. Čak su i ovi meseci bili predviđeni da će doći do pada inflacije. Ona nije došla, ona i dalje raste. Tako da, evo, to je i odgovor na vaše pitanje. Znači, nemamo još ništa konkretno da se na terenu dešava toliko pozitivno. E sad, da li možemo da govorimo malo o zlatnoj milijardi? To je jedan pojam koji se više nego ikada pojavljuje od 24. februara. Ono što ja o tome znam, vi svakako da znate više, zlatna milijarda nije nešto što je Rusija popularizovala sad, juče, u novinarstvu. Zar nije to stari pojam koji se pojavljuje još u eseju o zakonu stanovništva engleskog demografa i ekonomiste koji je kao predvideo sve ovo što se dešava, odnosno tu veliku ekonomsku krizu koja će zahvatiti sve? Po njegovoj teoriji stanovništvo raste mnogo brže od proizvodnje resursa. Jeste. To je jedna, upravo povezat ću se upravo na tu neku temu, a to je da negde rast stanovništva stvarno ne prati dovoljno resurse druge koje sve to prati. Planeta, evo, ima, ne znam, došli smo skoro do 8 milijarde stanovnika i sad kad bi pričali sa aspekta bukvalno zaverenika, teorija zavere,
sve se ovo nešto dešava od korone i ovo da se negde svetska populacija smanji, ali ajde da ne budemo, da je ljudski život stvarno toliko jeftin da neko sa s nekom odlukom, nekim virusom, nekim potezom ide u tom smeru. Ali definitivno, to što kažete, mi bi se sad mogli pozivati na mnoge i mnoge knjige i mnoge i mnoge, što kažemo, članke iz tih oblasti. U svim imamo, iz svih njih možemo izvući nešto što se danas dešava. Pa tako i ovo što ste vi naveli, upravo ovaj pojam o kojem govorimo. Definitivno, biti pametan i ono što hoću da vam navedem, pričati da li u ovom trenutku novac držati ili u zlatu, evo spominje se i kroz to, ili kroz nekretnine, ne znam šta da vam kažem, znači to je neki pik, posle toga ponovo ide neki pad, tako da možda čuvanje i u nekim valutama ili u zlatnom, da kažem, nekom standardu, nije ni to rešenje, jer ono tek kad krene da se vraća na neke normalne tokove, gubici će biti najveći. E sad, i opet, ruska enciklopedija tradicija kaže, odnosno, zlatnu milijardu definiše kao neku metaforu, pre svega, i opisuje razliku u životnom standardu između stanovništva u visoko razvijenim zemljama i ostatka sveta. Zlatna milijarda, kažu, ukupna populacija je razvijenih zemalja, dakle Sjedinjene Američke Države, Kanada, Australija, zemlje Evropske unije, Japan. Je li to istina? Dobro, to je istina. Evo, koleginica Kruna uvek ima interesantne pitanje i ona to izvuče na pravi način. Pa upravo je ta, to je isto, da kažem, jedan žalosni pogled na sve to. Zašto? Zato što uvek trebamo da znamo da uvek negde trpe oni najsiromašniji. I da bogati, evo, vidimo i kriza koja se dešava, onaj koji je imao para, prebegao je, došao je čak i u našu zemlju. Zašto su cene nekretnina visoke u ovom momentu? Jedan od faktora ili izdavanja stanova je upravo dolaska velikog broja bogatih ljudi. Sigurno nije došao onaj seljak iz Ukrajine ili ne znam šta došao, ili onaj što beži od obaveze vojnog roka iz Rusije, koji nema novca da živi u nekom luksuznom stanu na Vračaru, nego ponovno su došli ljudi koji imaju novac i koji mogu da izađu tome. Tako da siromašne zemlje tek će, ja mislim, kao i u svemu, siromašne zemlje uvek, pogotovo ajde da pričamo i afričkim zemljama i tako dalje i tako dalje, i potpuno se slažem da ta raslojenost u društvu i ovi potezi će tek dovesti do velike raslojenosti u društvu. Da, ali nekako se, meni je ova tema od uvijek bila jako interesantna, a ovo je možda čak i prvi put da mogu da kažem šta ja imam, a da onda dobijem naravno i precizan odgovor na tu temu. Kažu da se ovaj izraz u stvari temelji na činjenici, odnosno na ideji o napretku i razvoju, odnosno prosperitetu malog broja ljudi, s obzirom na to da su resursi na zemlji na kojoj živimo prilično ograničeni i da bi trebalo nekako drugačije da postupamo, a kada ovu činjenicu i znamo. Tako je. A zašto to govorimo? Zato negde sam možda i pričao na vašoj televiziji upravo na tu negde temu. Ti upravo ograničeni resursi i šapu na tim ograničenim resursima imaju određeni centri moći. I dok se ti resursi definitivno ne iskoriste, neće doći do momenta, vidite, i danas postoje alternativni izvori energije, ali zašto se oni ne forsiraju? Upravo zato što je zarada na nekim drugim poljima. I neće, ne znam, zemlje OPEC-a dozvoliti sad da uvedemo električne automobile do kraja, ne znam, spominje se godina neka 35. kada će moći ili ne znam šta, tako dalje i tako dalje. Ali definitivno postoji jedan problem, a to je da taj tehnološki razvoj upravo nije pratio upravo ovu zelenu agendu, alternativne izvore energije. To nam se sad pokazalo. Ne možete vi sad neki vetropark da vam zameni u industriji, da vam pokreće neke visokotehnološke mašine. Tako da, eto, da kažem, sa koleginicom se slažem u svim pitanjima, nema šta. Evo, ja bih hteo da pitam nešto što će sigurno dobro doći kao informacija svim našim gledocima, a to je ukoliko dođe do pada pika ove inflacije, koliko je realno očekivati da osnovne životne namirnice pojeftine? Dobro, pa to je u suštini i jedna, pad inflacije u suštini čini to.
pad cena, znači inflacija, rast cena. Tako da mi to željno očekujemo, pogotovo što negdje taj period, kažem, za sada se sprovode monetarne mere. Monetarne i fiskalne mere su različite. Monetarne je upravo da se negdje količina para smanji u opticaju, da se, da kažem, ajde malo ta potrošnja. Ali kažem, sve to ima negdje drugi efekat, jer smanjenje novca u opticaju dovodi i do pada privrede. I to je jedna interesantna, recimo, stvar što različite ekonomije na to različito posmatraju. Mm-hmm. Evropa, Amerika i mi ovdje kao koji smo prisutni na Evropu, upravo to posmatramo kroz povećanje kamatnih stopa i tako dalje i tako dalje. Dok evo, s druge strane, čak i japanska ekonomija, ona kamatne stope nije podizala, se boji da će sa tim krajnje narušiti svoj privredni rast. I rezultat toga je da njihova inflacija ove godine će ostati možda ni na nivou nekih godišnjih inflacija koje su imali, naravno sa poremećajima, to ne može biti isto. Ali tako da je vođenje te politike onako ni malo lako. Ono sa čim mi trebamo da budemo zadovoljni u zemlji Srbije, odjedan da se negde naš, da kažem, devizni kurs održao. Zašto vam to govorim? Zato što svi, ja dolazim pored obrazovanja i sveta privrede, svi mi pamtimo ta vremena gdje smo išli, trčali, menjali devize, danas je 2 eura, sutra 3 eura plata, tako da nije bilo moguće poslovati. Preko noći ste gubili, kogod je poslovao sa inostranstvom, gubio ogromne pare, tako da ovo definitivno devizni kurs nam daje neku sigurnost, pa kako se kreće taj euro, krećat ćemo se i mi, i to je negde sa nekim odstupanjima uvek u nekoj ravni. Evo sad predlažem da pogledamo prilog na temu šta je u stvari zlatna milijarda, koju je i sam Putin pomenuo u jednom od govora. Predsednik Rusije Vladimir Putin upozorio je na Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu na to da vladajuće elite na zapadu žive u iluzijama i ne žele da uoče promene. Zemlje zlatne milijarde i dalje smatraju sve ostale svojim kolonijama, drugom rasom, rekao je Putin. O tome šta podrazumeva termin zlatna milijarda i da li je uistinu stvorena globalna elita koja bi upravljala celokupnim svetskim političkim i ekonomskim sistemom. U emisiji Prorok govorio je Dušan Proroković. Evo, pokušaj, ali u svakom slučaju, da li vi vidite nešto što bi moglo eventualno da se desi u tom ekonomskom smislu? Da li imate neki predlog za ljude na koji način da očuvaju svoju imovinu? Znamo da je pao evro, znamo da je rublja skočila, evo u novinama današnjim kaže povećanje rata kredita u evrima, Evropska centralna banka opet digla kamatu. Jel su to stvari koje bi u suštini trebalo da nas zabrinjavaju ili je u ovom svetu, odnosno u ovom momentu kada se zaista na frontu ratuje, nekako ovo postalo važnije nego inače. I ranije smo znali da se povećavaju i kamatne stope i da se monete, odnosno valute, idu gore dole, ali da li je ovo sad u fokusu zbog rata ili ipak treba obraćati itekako pažnju na ovakve stvari? Naravno, u fokusu rata svakako, zato što nešto se dešava, da kažem, u našem komšiluku, sve je tu blizu, treba ga i tako posmatrati, ali definitivno je to problem sa kojim mi trebamo i sami da se pozabavimo. Rešenje za to je upravo ovo što se dešava, to je da Srbija, bez obzira, ja to ponavljam dosta puta gostujući na televizijama, a to je da Srbija nikad ne može biti u toliko lošoj situaciji. Zbog čega? Zato što Srbija, bez obzira, raspolaže svojim resursima. Koliki oni bili, oni jesu i u energetskom dijelu. I, ne znam, Srbija, ne znam, proizvodi u ovom momentu, čak evo, dešavalo se do pre par godina Srbija izvozila struju. Sad je uvozimo zbog određenih stvari. Najavljene su investicije da će biti upravo u tom energetskom sektoru. I to je jedna svetla tačka da ćemo mi, nadam se, vrlo brzo biti potpuno energetski, nezavisni što se tiče, recimo, električne energije. Tako da, kažem vam, to su neka dešavanja koja su oslonjena na nas same, da i mi malo promenimo svest, jer i mi imamo tu neku naviku
da smo u svemu široki i za razliku po svim anketama od evropskog građanina, mi tu odskačemo. Mi i trošimo više u odnosu na ono, mislim, to je naš mentalitet, zato nas možda, zato i vole ljudi da dođu ovde i da ga povedemo u kafanu i da potrošimo i tako dalje. Ali definitivno malo tu svest moramo da dovedemo da manje, ajde u ovom momentu sigurno trošimo, pogotovo na neke nepotrebne stvari, da stanove kupuju oni kojima su stvarno potrebni stanovi, da to ne bude samo faktor ajmo čuvamo pare, jer taj faktor kada ajmo čuvamo pare u nekretnini dovodi do sledećeg efekta, da ta ogromna potražnja tu nekretninu dovodi ponovo da je skuplji stan u Beogradu nego u Dubaju ili ne znam Parizu. Tako da to se nikad nije dešavalo. Tako da ta neke naša razmišljanja, naša sama razmišljanja dovode do toga da mi remetimo neke stabilne stvari koje ovde, znači gledajte, Srbija proizvodi hranu. Sa nama bi se menjali mnogi u ovom momentu. Mi, ako ništa drugo, možda ćemo gasiti struju na sat, dva vremena, ali ćemo uvek imati nešto možda i skromnije, ali nećemo biti gladni. Koliko god ovo u 21. veku zvuči surovo, ali takav je moment da veću paniku imaju oni na zapadu koji nisu i naviknuti na te stvari za razliku od nas. E, upravo s tim u vezi da pogledamo prilog Nemačka kriza, otpuštanje. Čak 25% porodičnih preduzeća u Nemačkoj mogla bi da odgovori na rastuće troškove energije otpuštanjem zaposlenih, dok će 90% verovatno reagovati podizanjem cena, a neke već primenjuju takve odluke. To su rezultati istraživanja Fondacije za porodična preduzeća, koje je u septembru sproveo Institut za ekonomska istraživanja iz Minhena na bazi ankete u kojoj je učestvovalo 1060 kompanija, od kojih većinu čine porodične firme. U prethodnom aprilskom istraživanju ove fondacije samo 14% kompanija je navelo da planira otpuštanja, prenosi agencija Anadolia. Pored toga, rezultati nove ankete pokazuju da 13% kompanija sada takođe očekuje da će zaustaviti proizvodnju, naspram 6% koje su takva očekivanja imale u aprilu. Preseljenjem proizvodnje u inostranstvo trenutno se bavi 9% preduzeća u odnosu na 6% u prethodnom istraživanju. Prema ovoj studiji, kompanije su nezadovoljne politikama upravljanja krizom i pozivaju na subvencionisanje privatnih ulaganja u energetsku efikasnost ili obnovljive izvore energije. Porodične firme su najrasprostranjeniji tip preduzeća u Nemačkoj. Više od 90% svih kompanija je u porodičnom vlasništvu, s učešćem od 58% u ukupnim radnim mestima u Nemačkoj, što se smatra stabilizujućim faktorom za tržište rada u vremenima ekonomske krize. Evo, videli smo jedan interesantan prilog i, ok, sada razgovaramo o Evropi i Evropskoj uniji i zemljama koje su u Evropi, jel te? Šta se sada dešava? Koji su alternativni pravci gde ove zemlje Evrope mogu da potraže alternativu? Koje su to zemlje u igri koje do sada možda nisu bile? Pa evo, konkretno, odgovor na vaše pitanje je da vest koja je stigla bukvalno pre par sati je da Evropska unija traži alternativu u ovom trenutku u Argentini. Upravo Argentina ima velike resurse gasa koja ne može da iskoristi na pravi način, ne može da ih izvozi, ne može, tako da razmišlja se o tome, prave se trenutno pregovori sa Argentinom da se taj gas nekako prebaci na ove prostore. Ali trebamo da uvek budemo svesni jedne činjenice. Sve to što dođe brodom, sve to što dođe na drugi način, cevovodi, ovo što ima Ruska Federacija i ne znam šta, to je nezamenjiv resurs. Ne možete vi nešto što vam priđe preko okeana, dovedete u nekoj cisterni, da bude isto kao što je došlo cevovodom na Slavini, imate ga bukvalno ono u dvorištu kuće svake. Tako da Evropa traži alternative i u resursima čak tečnog gasa, ono to je na benzinski pumpama, ono što ga zovemo metan, on je sličan kao i ovaj običan gas, ali sve to donosi jedne druge stvari. Sve su to neke alternative koje po meni nikad ne mogu da budu trajna rešenja. Trajno rešenje uvek može da bude samo održivi izvor koji je negde u komšiluku. Vi da preko okeana energente koje trošite na dnevnom nivou,
koji su neverovatni. Evo, Evropa gradi dva nova upravo centra za prijem tečnog gasa. Čak jedan projekat je i na Krku za taj deo, da kažem, za taj deo Evrope. Ništa to nije još zaživelo 100%. Jer, kažem, svi smo mi negde i to ljudi ne mogu da shvate, čak su i ta postrojenja i u rafinerijama, pričao sam sa ljudima koji se bave iz tih oblasti, prilagođena negde nekom tom ruskom gasu, ruskoj nafti. Nije lako, to isto ko sad da kažete, vozio sam auto na benzin, sad sutra ću da vozim na dizel, to isti motor, sipam u njega, ono, izgori. Tako da sve to zahteva određene i tehničke promjene. Kažem vam, sve to traganje za nečim, kažem, Amerika se okretala i ka zemljama sa kojima do juče nije imala, koje je smatrala agresorima i najvećim neprijateljima, pa ih je dovela upravo ta ekonomska zavisnost da im dođu i da pokucaju na njihova vrata. Tako da sve su to neke alternative koje, evo, Amerika bez obzira je posljednji kvartar je bila u ekonomskom rastu, ali zašto? Zato što je svoje resurse nafte izvozila u nekom istorijskom maksimumu, znači u istorijskom maksimumu, ali ponovo su to tankeri, brodovi, nešto što ide ka Evropi, kad ide, gdje ne može taj prevoz, znači prevoz ne može biti isti koji vi platite, koji treba da putuje dve nedelje preko okeana ili ne znam koliko, ili neki cevovod koji se odvrne ventil iz nekog ruskog kapaciteta i dođe do našeg doma. Dakle, možemo reći da u prenesenom značenju Rusi i dalje uspešno peru svoje rublje. Ajde da kažem, ne znam šta da vam kažem, na tu nešto se dešava. Oni definitivno, oni će biti definitivno isto u velikom problemu. S tim što strah me da smo mi s ove strane i da će jedni i drugi u jednom momentu tražiti izlazak iz ove situacije, tražiti neki alternativni izlaz, ali ne na velika vrata. Na velika vrata se iz ovoga ne može izaći. Samo na neka mala vrata da kaže, e, pogledaj, ovo je tako prošlo. E, sad, mi smo naviknuti na to u posljednje vreme, da ste danas prijatelji sa nekim. Mi to kao narod imamo tu i na geopolitičkom planu imamo tu manu. Večito da smo voljeni, večito da nas vole, večito... Prijatelji se menjaju preko noći, da se razumemo. Imamo sad jednu Mađarsku koja istorijski nikada nije, evo malo će zvučati grubo, nije bila naš okrenut, ajde ne možemo da kažemo neprijateljski narod, ali ne okrenut ka nama. Ali interese su tu. Mi sad preko iste Mađarske imamo bukvalno ambasadora jednoga i u Evropskoj uniji i jednu politiku koja je okrenuta ka nama. Zašto? Ponovo interesno. Interes vide oni, interes vidimo i mi. Tako da, da ste vi nekome pričali da će rat u Ukrajini voditi muslimani, Kadirov ili ne znam šta, to je prosto neshvatljivo. Ili da kažete da će pravoslavni narod odavde biti protiv pravoslavnog naroda u Ukrajini ili Rusiji, bilo koja strana. Tako da kažem, danas i to prijateljstvo definitivno, koliko god smo mi vezani za neke istorijske momente, za neke kulturne momente, sve ima neki svoj vek trajanja, nažalost je. Nažalost je to tako. A mi smo vezani upravo za tu tradiciju. Ta tradicija nas je vrlo često puno koštala, zato nas i sad ima ovoliko miliona, a nismo možda najmnogoljudnija zemlja na ovom dijelu Balkana. A dobro, ne moramo ni da budemo ništa. Bilo bi dobro dok još postojimo. Što misliš da nećemo da postojati uskoro? Pa ne, ne kažem, ali vidjet ćemo rezultate popisa. Ali znate šta je tu nesumljivo? Nesumljivo je da smo mi htjeli, mi to da priznamo ili ne, ozbiljan regionalni centar ovdje. I da, zašto, šta se dešava? Zašto Amerika i svi su uzdržani u odnosima prema nama do kraja, i Rusija i svi ovi. Trebate da znate da nikome, bez obzira što se vrše razni pritisci, ali nikome ne odgovara direktan otvoreni konflikt sa nama. Otvoreni konflikt sa nama neko koji u ovom delu Evrope ima određenu stratešku poziciju, to je... Da, ne smemo zaboraviti na naš geopolitički položaj. Znači, to se ne sme. Zašto? Jer oni, verujte mi, sve pregovore
ne vode se na isti način pregovori sa nama ili sa nekim zemljama u okruženju. Ipak se ovdje stavlja pojedini značaj, ulaže se. Ja sad ne znam, pred dva dana sam došao avionom, sam bio na jednom putu. Pogledajte naš aerodrom, otvoreno nekih gejtova, milion i jedan. Ali da se razumemo, neko ulaže taj novac, neki investitor, zašto? I ja sam se, eto, pitanje za sve nas, on tu vidi neku perspektivu, naravno, da tu bude neko čvorište, da se tu ljudi kreću, da se... Meni je to, recimo, evo, posljednje nešto što mi je upalo u oči, svakako, gdje mi je dalo i nade da će ovo definitivno biti neko područje bez... I definitivno je ovo područje bez kojeg se ne može. A onda ljudi dođu i kažu, isti taj aerodrom ne može da se gazi blatnjevenom, pa da bi se nešto novo napravilo, naravno, nešto staro mora malo, naravno, se rekonstruiše, ne vidim šta je tu problem. Ali hvala vam što ste uradili sa nama jednu prijatnu i prilično kompleksnu analizu situacije u svijetu. Hvala vama, još jedno. Hvala vam.